Interesuje me ovo, u pravu su ljudi. Vi da se vraćate od vas sa posla i stali ovi, se to morali tako da obeležavate baš u dva, to je jedno, i drugo, ima kažu da ste ih, ja sam zato napisao kupanje na trgu, ovo pranje trgova. Tražimo da perete, sad kad perete da, po dana. Da, pa dobro. Ajde, to mi, ta dva pitanja mi odgovorite. To je ona priča o prženim jajima i... Jeste. I o, ne, ovo je malo veća dlaka bila. Onoj dlačici u jajetu, ovaj... Moramo oko nekih stvari da se razumemo, dakle, gledati sa strane nešto je gledano sa strane, a nešto raditi je to. Svi znamo fudbal, ali igraju samo po neki. Svi smo selektori. Tako je, a mi psujemo i vređamo sudiju sa tribina, dakle, neko je predlagao da to bude noću. Dobro, obeležavanje noću je teško, ali subotom i nedeljom može. Prosto nemoguće. Po meni je noć za spavanje i ljudi bi trebalo noću da spavaju, da odmore, da sutra mogu da dadu svoj maksimum na poslu ovom milionom. Nažalost, nešto mora da radi i treća smjena, pa će raditi. Dobro, ima preraspodela. Pa sad svi raditi noću da bi danju neko mogao da prođe trgom, eto, da ne zgazi neku baricu, taj verovatno kad pada kiša ne ide napolje, jer ima puno barica, čak negde i jezeraca, jezerceta, evo tako. Dobro. Tako da, ajde, dobro. To je jedan deo priče, dakle, mi trg peremo jednom nedeljno, znači to je taj, to jedno prepodne, da li ćete mi baš onda da se padnete ili uvek... Dobro, zamislite, vaša supruga prođe, da, kupila nove bele pantalone i oni uprskaju. Ili to bude jednom... Po kvasu. Jednom u nekog dana. Moja supruga bi otišla levo ili desno. Da, ja se šalim, ali... Nekoliko metara, dakle, ne peremo mi od jednog, dakle, to se pere jedan deo. Ljudi, pa pređite s druge strane, nikakav problem. Može popodne da se pere. Drugu smenu da ih preraspodelite, jer ljudi rade u prvoj smeni. Tako je, pa svi bi radili neku organizaciju, ali tako je, nije to. Svi bi bili direktori komunacije. Dakle, sad hoću da vam, završit ću. Ajde. Hoću da vam kažem sve, ali idemo onako postupno. Prvo kažem šta ljudi trebaju raditi kad vide da neko pere ulicu, znači sklonite se malo dalje i nikakav problem. Dobro, ovo je više dezinfekcija bila, ovo je bilo u službi života. To je prvo šta ljudi trebaju raditi, to je jednom u nedelju dana. I pitanje da li se vi uvijek zadesite tog dana. Dobro. Drugo, tek tako tumbati s mene, pa nije to tako jednostavno. To sam razumio. Dakle, ti ljudi imaju neke prateće službe. Dakle, pokvarit će se vozilo, treba mehaničar, pa neće mehaničar da budu i popodne i noću. Tako da je najbolje ovo. Drugo, noćni rad se plaća 26% skuplje. Moramo obezbediti sredstva za taj noćni rad, dakle, ljudi neće spavati, radit će noću, treba će nam više sredstava, a kad rade noću ili kad trg peru noću, onda se bune ljudi sa trga, da je to galama, da im smetu, da ne mogu da spave. Dakle, ima bezbroj ne, evo da vam pomogu, niste se setili. Ja mogu da vam, recimo, ovi ljudi koji peru, to nisu radno mesto perača trgova. On je sutra nešto drugo, pretpostavljam. Da, tako da je i to problem. Evo vidite kako sam pomogao. Malo je komplikovana ta organizacija, ali evo moj najdobronamerniji savjet uz osmih, dakle. Ljudi, kad vidite da baš tu peru samo 3 metra dalje i bit će sve... A ovo obeležavanje u dva kad se znači u tigru? Dobro, to obeležavanje, mi smo sad imali tu, kažem, koronu, pa smo gro obeležili ulice u tom periodu. Noću to definitivno ne može, da sada rade dvosmenski nekako šta do 11, pa da dođe od 5. Najbolje je da je tu visoka temperatura i da se ta farba brže suši, da se brže otvore ulice. Možda je to moguće, možda je to priča za neka velika mesta, pa oni moraju. Ovdje baš ne vidim da moramo toliko da sad se razdvajamo u dve smene, pa dodatno neka... Rad su otomerljeni, to se plaća. Tako je. Ne vidim, bolje, eto, sad čekamo, pa prođeš na kraju, šta sad, mislim. Mislim da to nije tako veliki problem, ako me razumete. Dobro, ljudi su rekli da im je problem. I ono, ja, evo, njih u stvari molim, ljudi, pa strpite se malo, sve će biti kako treba. Idemo dalje. Ja ne znam kako da se to uradi. Ja sam tamo napisao 1000 radnika komunalca, i to je malo.
1000 komunalnih inspektora. E sad, što se tiče komunalnih inspektora, tu ne mogu mnogo kažem, jer prvo ne znam ko su ti ljudi, ne viđam ih. Ali ono što je jako bitno, u Dečanskoj uvek kad prođem je smeće. Vi čistite, oni bace. Vi čistite, oni bace. Tamo ne branila se, tako je. U Kneza Lazara ono je zaista bio haos. E sad, da li je potrebno da eventualno neko vaš od vaših tu saradnika, ta neuralgična mesta, obično ujutru prođe da vidi gde je, kako, pa eventualno ajde da... Jer dinamika života je takva da morate ljude, moramo ljude da pratimo kad bacaju, kad ne bacaju. Ovi bacaju sami. Da. Da, i to je do nas. Tako je. I vi ste napisali čije je naše smeće. Tako je. Naše. Naše. Čiji su naši loši političari? Naši su. Čiji su naši loši fudbaleri? Naši su. Sve to naše. I zakon kaže, dakle, i zakon republičkog nivoa i ranga i naše odluke opštinske koje su vezane za nošenje i odlaganje smeća kažu da se smeće odlaže u zato predviđenim posudama. Dakle, to je kanta ili kontejner za smeće. A kabaš za smeće? Zabranjeno je bacati pored kontejnera. Piše, tabla, sad su sklonjene. Tačka, mi to ne bismo trebali da radimo. Sve što je pored kontejnera nije naša briga. Nažalost, i dalje se baca pored kontejnera, mi idemo i to skupljamo. Dakle, vama to posao da ono što ste juče posao? Jasno kaže da je zabranjeno bacati otpad van posuda za to predviđenih. Kanta za smeće ili kontejner. I tu je kraj. Svi ti ljudi koji to rade trebaju biti kažnjeni, a ne da mi budemo kažnjeni, idemo da to njihovo skupljamo. Ali dobro, kod nas u Srbiji je to tako. Znate, ima, vrlo je važno kako neko postavi stvari. Dakle, eto, na zapadu je priča oko smeće postavljena ovako. Smeće je vaše, to đubre ste vi napravili, to je vaš problem. A mi, država, društvo, ne znam već ko, obezbedili smo neka preduzeća koje će vam u rešavanju tog problema pomoći. A je smeće vaš i to je vaš problem. I vi onda, prvo plaćate mnogo tamo, drugo, vi molite nekog da vam odnese smeće, a to tek da bacite negde, to ste onda završili karijeru. Ako nas je ta filozofija nekako... Prvo, to je na zapadu, mi smo... Da, ne, ali hoću da vam kažem, da, važno nešto, ako nas je filozofija, da je smeće komunalcu. Što bi, ja to vrli tamo i gotova je priča. A dobra asocijacija. Znači, nije to obaveza komunalca, to je vaša obaveza. Smeće je vaše, vaša je obaveza, vaš je problem, vaš je teret. A ovde komunalac, a tamo negde drugi komunalac, su tu da vam u tome pomognu, to smeće prihvate na takav i takav način koji je propisan zakonom. Mi to ne želimo i onda imamo tih problema. Na svu sreću, dakle, na svu sreću toga je sve manje. Evo još nešto da vam kažem, mi smo... davne 2001. godine, kad sam ja došao ovde, verovatno onda po kazni, ja to nisam ni znao, ali hvala im, ako su me kaznili, meni je ovde lepo. Imali smo 424 kontejnera u gradu. Sve to polupano, ne zna se ko je bio polupani i ko od koga. Sada samo u selima imamo skoro 500, 492 ili 3, znači u selima. Sad, vi pogledajte koliko je to razlike i koliko je to otklon od onda. To su i pare. Pa smo onda imali iznošenje smeća u centru 3 puta, periferija 2 puta. Sada je centar svakog dana. I ta subota i ta nedelja. Kad nedelja, Boži dan, trebalo bi da se odmori, da se ide u crkvu, da ne znam šta. Ne, znači svakodnevno centar, 7 puta, periferija 3 puta. Dakle, mi smo napravili jedan stravičan otklon od onih nekih vremena, mislim da je to puta 10. Da ne pričam da smo onda imali 2 autosmećara, sad imamo 10, da smo imali ovde. Dakle, ne pričam to da bi se hvalio, nego da vam kažem koliki smo mi otklon od onog ludog nekog vremena i prljavštine i nereda i ovoga i onog i komunizma na kraju, i to je vrlo važno, i tu da napravimo još veći otklon. Ali eto, opet ima takvih nekih pojava, ali ih je sve manje. Znači, nisam ja horor varijanta,
ili neki ovaj crni mislilac, kreće se na bolje. Kreće se. Ostalo je tu još tih nekoliko lokacija gde se to radi, ali ih je sve manje, i ja moram da budem zadovoljan.